Prva knjiga Samuilova, poglavlje 21. David dobija od sveštenika Ahimeleha svete hlebove i mač Golijatov i beži kralju Ahisu. Tada David dođe u Nov u Ahimelehu svešteniku i Ahimeleh se uplaši i istrča pred Davida i reče mu: zašto si sam i nema nikoga s tobom? A David reče Ahimeleku, svešteniku: care, car mi je nešto zapovedio i reče mi niko da ne dozna zašto te šaljem i što si sam ti zapovedio, a sluke sam opravio u to i to mesto. I jednostavno David, blago rečeno, laže, zato što prosto našao se u nebranom grožđu. Nego, šta imaš pri ruci, daj mi pet hlebova ili šta imaš? A svešenik odgovori Davidu i reče: nemam pri ruci običnog hleba, nego ima svetog hleba, to je onaj koji stoji na onom stolu sa hlebovima. Imam samo tog svetog hleba, ali jesu li se momci čuvali od žena, to jest da li su bili sa ženama? David odgovori svešteniku i reče: nije bilo žena kod nas ni juče ni onomad, otkako sam pošao i sudovi su u momaka bili sveti. Ako bi put i nečist bio, osvetit će se danas sudovima. Tada mu dade sveštenik hlebove svete, jer ne beše hleba osim hleba postavljenih, koje bijehu uzeti ispred Boga da se postave hlebovi topli onaj dan kada se oni uzeše. Dakle, to je bio dan kada se menjaju hlebovi, pa su ti, obično stroje 7 dana, i onda svaki 7 dana se stavljaju novi hlebovi, stavljeni su novi, a ovi koji su tamo bili, to bi obično jeli sveštenici, ali u ovom slučaju su dati Davidu, mada nije trebalo, ali hajde. I onaj dan beše onda jedan od slugu Saulovih, bavići se pred Bogom, kojemu ime beše Doik Idumejac, starešina nad pastirima Saulove. I David reče Ahimelehu: imaš li tu kakvo koplje ili mač, jer ni mača svojega ne, ni oružja ne ponesoh, jer stvar careva beše vrlo hitna. On i dalje laže. A svešnjenik reče: ovde je mač Golijatov, Filistejina, kojega si ubio u dolini ili uvijen je u platno iza oplečka, ako hoćeš, uzmi ga, jer drugo osim njega nema ovde, a David reče: tako ga više nema, daj mi ga. I to je bio veliki, masivan mač. Potom se podiže David i pobeže onaj dan od Saula i dođe k Ahisu, caru Gackom. A Ahisu rekoše sluge njegove: nije li ovo David car zemaljski, nisu li o njemu pevali igrajući, govorići: Saul zgubi svoju 1000, a David svoji 10.000. I David metnu ove reči u srce svoje i pobija se veoma Ahisa cara Gackoga i pretvara se pred njima i učini se lud i rukama njihovijem i šaraše očima vratima, šaraše po vratima i bacaše penu niz bradu svoju. Ahis reče slugam svojim: eto, vidite da je čovjek lud, što ste mi doveli njega ovamo? Zar nema dosta ludaka, nego mi dovedoste i toga da luduje predamnom, zar će taj ući u kuću moju? Vidimo da je David na svaki način pokušao da sačuva svoj život. Prvo je lagao sveštenika da ga je car poslao, car ga nije poslao, nego beži od njega da ga ne ubije. A onda je tražio hlebove koje David nije trebao da uzme, jer ti hlebovi su bili posvećeni i samo sveštenici, kad čitamo levitske knjige, samo iz svešteničke porodice su mogli da jedu te hlebove. Međutim, opet hajde sad tu jedan mali detalj, a to je da je Hristos, koji dolaze iz Davidove loze, Melech, on je car, ali takođe je on po redu Melhisedekovu sveštenik, to je Kohen Hagadol, prvo sveštenik. Tako da u tom kontekstu nekako kao da nam tekst ukazuje na to da će od Davida doći taj koji je već rečeno da će iz Davidove loze doći Hamašijah, taj koji će biti osloboditelj Izraelja, a i biti prvosveštenik, to ćete mu i vremena poslanici.
da David po tom ključu i toj liniji može da uzme te hlebove i da može da jede te hlebove, jer će doći potomak u budućnosti koji će biti i Meleh, kao što je car, David pomazan da bude Meleh, da bude car, ali će također taj njegov potomak je biti Kohen Hagadol, prvosveštenik, i o tome čitamo u Jevrejima poslanici, jer je Hamašijah, Mesija Hristos, sveštenik po redu Melhisedeku, Malahi Cadik, dakle Meleh je sveštenik, a Cadik je pravde, znači car pravde, onaj koji je, Meleh je car, car pravde. Tako da je zapravo na taj način Bog pokazao da će preko Davida koji beži od opsednutog demonima Saula, njegov potomak biti i car, a također biti i sveštenik, jer su ti hlebovi dati Davidu. I naravno je on otišao kod ovog cara i sad skapirao da će da mu glava brzo padne, jer pobio je mnoštvo Filisteja i onda je počeo da se pravi lude, da mu pena, da pljuje, da mu ide pljuvačkan iz idem ovako tamo vamo i da se pravi blesav. I ima tu jedna narodna poslovica koja kaže kod nas možeš da se praviš lud, samo se čuvi da ne ostaneš takav. I dobro je da je David malo odglumio jednog ludaka u tom trenutku, da bi se čuvao svoj život, da bi se proročanstvo ispunilo. Tako da kada gledamo onako strogo zakonski, David jeste kršio nešto, ali kad gledamo u tim duhovnim očima, David je uradio ono što je mogao da uradi u tom trenutku, da bi se proročanstvo održalo, jer je to bio plan. I kada čitamo knjigu, prvu knjigu o carevima, i drugu knjigu o carevima, i kada čitamo prvu dnevnika, i pogotovo drugu dnevnika, mi vidimo da je stalno postojala opasnost, da je Sotona često napadao Davidovu lozu, da otpadnu od Boga, da bi bili uništeni, pa čak i da se uništi svaki potomak iz Davidove loze, da se proročanstvo ne bi ispunilo u nekoj budućnosti, ali je Bog vodio brigu da, recimo, jedan ostane, samo jedan mali Joas, da ostane da bi se očuvalo sve to, da bi se održala linija spasenja i ta linija koja vodi do pomazanika, do Hrista. I vidimo čak i Hristus kad se rodio da je Sotona uradio sve da ga uništi još kao malu bebu, da ne bi on kao pomazanik Božji, kao veliki sveštenik Kohen Hagadol, da ne bi on preuzeo tu službu i da ne bi obavio, ali Bog ipak svojim proviđenjem vodi sve događaje, tako da je Bog svojim proviđenjem i vodio događaje vezane za Davida. Veliki silni naš Bože, hvala neka ti je što si ti u kontroli svega i što ti radiš sve što je moguće da se tvoj plan spasenja održi i da se spasi što se spasiti može, ti nas blagoslovi, da budemo na tvojoj strani, da ti budemo predani celim srcem, umom i bićem, da ti služimo i da pratimo tvoj tekst i da slušamo tvoj glas i da ti budemo poslušni, a tebi slava, sila, moć, čast, neka je na svemu Hristovo ime večno i sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima.